A štampu prelistavamo sa advokatom Pavlom Stančićem i analitičarom Ibrom Ibrahimovićem. Gospodo, dobro jutro. Dobro jutro i vama. Dobro jutro, hvala vam. Moram da primetim da ste dobro uklopljeni. Mislim, modni detalji, boje su vam zaista moderne, crno-bele su boje u trendu, tako da svaki čas i mama Milica i Sarapi za kravatu. Samo hvali Milici prosek lepote. Samo vam poslao to da se zahvalimo našoj Ivani gore u garderobi što nas je ovako lepo uklopila i prošli ovaj put. Eto, trudimo se malo da te trendove ispratimo. Najvažnija vest, možda od juče, negde, ili možda i nije najvažnija, ali vest koja nam je nekako, ajde, pred očima i upala nam je onako u pažnju, u fokus pažnje, jeste objavljivanje popisa u Crnoj Gori, uspeli su da popišu. Ja sam mislio da će to trajati kao Indiji, gde popis nikad nije završena. Evo, Crnoj Gori je završena. I na kraju, najviše građana zbori srpskim jezikom, kako kažu. Da, ima nelogičnosti. Najviše građana Crne Gore priča srpskim jezikom, a ovaj... manje ima Srba u popisu u odnosu na Crnogorce. Duše, trend je u porastu u odnosu na prethodni popis, čini mi se 2011. ima više za 4% srpskog stanovništva. Šta se desilo sa maternjim jezikom? Više niko ne govori maternji. Neko ne govori maternji i u odnosu na to kako se izjašnjavaju po nacionalnosti i jezik, malo je to disonantno, ali dobro, eto, to su neki zanimljivi podaci. Što govori Pavle, da su Crnogorci Srbija familija. Svako pravom smislu reči. Nema Crnogoraca koji nema familiju u Srbiji i gotovo da nema u porodici u Srbiji neko ko je poreklom iz Crne Gore. S druge strane, je pokazatelj Crnoj Gori i vlasti u Crnoj Gori da ne možete praviti crnogorsku naciju na antisrpstvo. Tako je. Dakle, postoji jedna teorija da ako težite identitetu i novom etnicitetu, da je suštinsko važno postojanje neprijatelja. Ne možete praviti naciju na neprijateljstvo prema Srbiji, pogotovo što nas vezuju ne samo porodične, nego jedan ozbiljna istorija povezuje dva naroda i naravno sad postoje poređenja Austrije, Nemačke, ne znam, Grčke, Kipra, ali zaista ovo jeste jedna bratska priča, prijateljska, porodička, god i mislim, smo propustili šansu da nađemo 90-ih, evo sada pa je, mislim, generacija, vi ste mlađi, 90-ih, a i početkom 2000-ih, da smo pogrešili, nismo našli jednu drživu državnu zajednicu među Srbije i Crne Gore, a mislim, smo imali šansu da... Ali ta disperzija bivše SFRJ je krenula dalje tim putem, evo, kaže ovako, Crnogorci 256.436, Srbi 205.370, 47,12, 32,93%, skoro 33%, Bošnjaci 58.956, 9,45%, Pravoslavci 71%, Muslimani 19%, Katolici 3,27%, to je neki popis koji možemo da... Da, ali evo kako, kad se uporade rezultati iz 2011. godine, broj Srba registrovanih je povećan, dok je broj Crnogoraca opao. Otkud sada to, kada se sve više njih izjašnjava i slave to njihov dan, i da li će onda opet biti one priče kako se, pa možemo da kažemo, uvoze Srbi kada treba za glasanje, popise i slično? Ali upravo sam rekao, savet vlastima Crne Gore, nemojte graditi naciju, crnogorsku naciju na antisrpstvu. Kada je gradite na antisrpstvu, onda dobijete veći broj Srba u svojoj državi. Da, negde je ta, nadamo se, prošlost. Videli smo onu sečekušu tiptu za Vučića. Da se osvrnemo na neke druge teme. Pored ovoga, pričat ćemo i kasnije u našem programu o ovom popisu sa našim gostima. Tako je, detaljnije malo. Denis Informer kaže, Putin spasava Trumpa. Republikanski kandidat na izborima u SAD dobio dojavu iz Moskve da oni koji su već tri puta pokušali da ga ubiju neće odustati. Da. Koji su ti to što pokušavaju da ubiju? Pa sad neki pričaju to, neki deo te takozvane duboke države, neki, te da kažem, strane sile kojima ne bi odgovarao vratno da gospodin Trump ponovo postane predsednik Sjedinjenih Američkih Država. Sad to je sve nešto čemu samo možemo da nagađamo i spekulišemo. To je nešto neke informacije koje mi ne možemo da budemo sigurni, niti da ih sa sigurnošću prezentujemo ovde kod vas u programu. Ali da, da postoji neko kome očigledno predsednički kandidat Trump smeta, postoji. To je, znači, evo, dva pokušana atentata i ovaj treći, ajde kažem, unapred nekako osujećen. Te službe su uspele malo bolje da urade svoj posao i nije došlo do tog nekog kobnog pucnja ili
i pokušaja, tako da... A da li mislite da Iran stoji negde iza toga, s obzirom da eto pojavljuju se ta upozorenja kako trenutna administracija Bajdena i Kamale šalje preko nekih kanala Iranu signale, ne pokušavajte napade na Donalda Trumpa, ne smete, odnosno ne smete da dođe do bilo kakvog napada na bilo kog američkog građanina. Da li mislite da što se tiče ovih potencijalnih atentata na Donalda Trumpa ima umešanost Irana? Pa moguće. Moguće da postoji sigurno da oni imaju neki svoj interes zašto gospodin Trump ne bi postao ponovo predsednik Sjedinjenih Američkih Država i da vratno ne prezaju ni od čega da do tog cilja i dođu. Ali ajde, ja se nadam da će to sve proći u najboljem redu, da će... Da će Trump doživjeti te izbore, da će dočekati taj dan kad počne glasanje. Da će taj 5. novembar dočekati, odnosno nekim državama, mislim da i glasanje počinje i malo ranije, ali da će se završiti sve u najboljem redu i da će Amerika dobiti novog starog predsednika. Ima još do 5. novembra. Ima. To su veliki napori da preživi čovjek. Da, ali neverovatno, Amerika je jedna zaista ozbiljna, najmoćnija zemlja na svetu i da se dešava u toku jedne predizborne kampanje da jednog predsedničkog kandidata tri puta pokušaju da ubije, to je prosto neverovatno zaista. I ako pogledate javnost, uopšte se previše ne obaziramo i ne bavimo time. To je nešto kao da se desilo na filmu, pa prosto jedni događaji slažu se preko drugog događaja i prosto nemamo vremena da razmišljamo o posledicama takve. Da, vidite, u američkoj državi, saveznoj državi, Džordžija danas je premašen rekord za najveću izlaznost prvog dana ranog glasanja. Na predsjedničke izbore, na biračka mesta, izašlo je gotovo 200.000 građana. Imaju i rano glasanje. Rekord je izlaznost već je dato 187.973 glasa. Danas očekuju 200.000 glasova na biračkim mestima. Zanimljivo. Da, pa kada imate ovakvu kampanju, onda ona izaziva i provocira birača da izađu i pitanje je samo da li ovi atentati, pokušaj atentate na Trumpa, a njemu donose neke bodove. Ja nisam siguran da će mu to nešto posebno doneti. Evo, dnevna štampa piše... Trumpu ankete nagoveštavaju moguć preokret na izborima u Sjedinjenim Državama. Trumpu skače rejting sa inflacijom. Pa sećate se kad je Trump nije bio kandidat, odnosno nije neko kome su davane šanse da bude predsednik, on bio predsednik. Kada je on imao veće šanse u javnosti da bude predsednik, nije bio Biden. Tako da, znate, u Americi, evo, mi znamo to, novac negde... pokazuje nam koliko ima šanse. Demokrati su skupili zaista poznanošnu sumu u odnosu na republikanci. Vidjet ćemo, ali novac je uvek nekako dominantan i govori nam... Doduše, prošli put je bilo malo i problema sa brojanjem glasova, odnosno načinom na koji su oni prikupljeni i izbrajeni, tako da je tu isto možda malo došlo do nekih faulova, da kažem. Hoćeš da kažeš, nije važno ko glasa, nego ko broj glasa. Ne, očigledno da je u Americi bio na prošlim predsjedničkim izborima taj slučaj, bar je tako predstavljeno u javnosti sada, koliko je to tačno. I to ne možemo sa sigurnošću da znamo, ali da. Bush, Al Gore. Ja sam za koliko mi je mali broj glasova pobedio Bush na Floridi, zato što je njegov Jeb Bush brat bio guverner Floride. Tako da, eto, to je ta Amerika. Ali da se mi posvetimo i ovim našim pitanjima, tužilaštvo sumnjiči 4 trgovinska lanca za dogovaranje cena. To su Delta, Mercator, Univer Export i Dis. Znate što je kod nas čudno? U bilo kom privrednom ambijentu, u bilo kojoj sferi privrede, konkurencija tako donosi i neko, možemo reći, i smanjenje cena. Tržište bi tako da guliše. Kod nas što je više onih... ovih trgovinskih lanaca, što je više mobilnih operatera, cene veće. Da li smo mi ludaci ili oni tamo sednu i kažu, aj sad, pošto nas imamo 3 ili 4 te mreže ove mobile, aj da svi povećamo pa da nam svima bude dobro. E to ta priča. Neverovatno, evo vidjet ćemo epilog ove priče. Mislim da je Komisija zaštite konkurencije zaista odradila jedan odličan posao, to nije lako doći do toga da dokaza da je to zaista bilo, ali znate šta, obično čoveku je sasvim dovoljno da uđe u prodavnicu i da vidi razliku cena. Ljudima koji putuju
u inostranstvu, je neverovatno da jedan trgovinski lanac, da mu ne spomenjem ime, strani trgovinski lanac, bude znatno jeftiniji u zapadnim zemljama nego što je to ovde. Pričamo o cenama. Znam na koji mislite, da naši proizvodi budu tamo jeftiniji nego ovde. Jeftiniji, takođe. Pitanje je takođe da li ovi strani lanci, ne samo strane kompanije. Pitanje je, imate porez na dobit na kraju godine, pitanje je tih ulaznih cena, da li su one pumpane kada ulaze u Srbiju da bi ta dobit i profit ostao. Što kao banke? Eto, to su pitanje koje mene takođe muče, ali moram da priznam da je komisija odradila zaista izuzetan posao. Ovi restriktivni sporazumi, odnosno tajni ugovori koji je ovde očigledno slučaj, možete otkriti tako iznenadnim upadima. Ima još jedan način koji država treba da razvije, to su alati, to su takozvani leniency programi koji je sličan program o zaštiti svedoka. Ukoliko jedan od lanaca dostavi dokaze koji učestvuju u ovakvim dogovorima, da se oslobađa dela. Ovo jeste krivično delo, Pavle o tome može bolje da priča. I u tom momentu bi se... Da, progovori odmah nakon što uključimo Dragana. Tako je, naša Dragana proverava to što mnoge zgrade u Beogradu izgrađene pre nekoliko decenija suočavaju se sa dotrajalim liftovima, oštećenim fasadama i lošom izolacijom na krovovima. Stanari takvih zgrada sada imaju priliku da putem kredita reše ove probleme. Međutim, koji su osnovni uslovi za dobijanje tog kredita i koje stambene zajednice mogu da apliciraju, to će nam baš Dragana reći ovoga jutra. Dragana, izvoli. Dobro jutro još jednom i od mene. Upravo tako, stanari često nemaju mogućnost da samostalno finansiraju popravke na zgradama u kojima žive, ali saradnja između javno-komunalnog preduzeća, gradsko stambeno i poštanske štedionice omogućit će im da povoljnim cash kreditima mogu to prosto sebi da omoguće. Kako će to tačno izgledati i funkcionisati, ovoga jutra pitamo Igora Ćurčića. Dobro jutro. Dobro jutro, Dragana, vama i svim vašim gledalcima. Nisu baš cash krediti, ali jeste jedan odličan sistem kreditiranja koji će u znatnoj meri da doprinese da se brže, lakše i bolje izvode radovi koji su investicioni i koji su do sada negde bili problematični. Odmah da istaknem šta su to značajne prednosti. Za početak, krediti će se odobravati do 7 godina, do sada najduži period. Pod dva, sva procedura biće značajno jednostavnije, neće više imati tolike papirologije. Do sada smo imali više izlazaka na teren, postupak javnih nabavki, više postupaka odlučivanja, to je trajalo 3-4 meseca. Naš direktor Aleksandar Jakšić negde je, verujte, da kažem više od godinu dana unazad, tražio način da to reši, da to skrati. Način smo pronašli. Stanari, odnosno stambene zajednice, od sada će samo da na našem web sajtu preuzmu formulare, dakle da popune formulare, naravno da stambena zajednica odlučuje, ali hoću da kažem, sva ona papirologija između neće postojati, na kraju dobit će listu, oni će birati izvođače. Prva prednost je dužina, dakle do 7 godina, druga prednost je mnogo, mnogo jednostavnija papirologija. Treća značajna prednost, javno preduzeće gradsko stambeno, bit će jemac, odnosno bit će garant. U slučaju da oni kao pravno lice ne vrate kredit, mi smo tu. E sada, treba, možda je dobra prilika da istaknemo, ima vaših kolega, prosto ima medija koji će reći da mi sada nismo uživo, da smo u Zrenjaninu, a ne u Zemunu, da je ono zapušteno priobalje lepše od Beograda na vodi. E, tako oni kažu da će pojedinac, ne znam, stan broj 9 u recimo ovoj zgradi ovde, ako ne bude platio, onda će njegove dugove da preuzmu drugi stanari, pa će to da bude njima veće opterećenje. Dobra prilika da kažem da su to prosto medijski spinovi, da su to insinuacije, da to nije tačno. Naravno da sa njima rate apsolutno neće povećavati i na taj način čini mi se da samo pojedini pokušavaju da odvrate ljude, a rezultat je šta, manji broj sređenih fasada, liftova i krovova, što nikako ne ide u prilog bilo kome ko voli ovaj grad. Šta će biti sa onima koji ne budu ispunjavali svoje obaveze? Vi kao pojedinac, naravno, s obzirom da otplata ide putem objedinjenih uplatnica javno-komunalnog preduzeća Infostan tehnologije, vi kao pojedinac, naravno, ako ne plaćate, svakako ćete preuzeti odgovornost i biti utuženi. Normalno da će Infostan imati svoja potraživanja, što je, kažem, potpuno normalno. Mi smo garant onda kada stambena zajednica kao pravno lice iz nekog razloga ne može da vrati kredit, onda se mi pojavljamo kao jemac, onda mi preuzimamo njihovu obavezu.
To nikako ne znači da vi kao vlasnik stana možete da kažete zaista sada mene zanima, ja to neću da plaćam, to će platiti ostali stanari ili će platiti gradsko stambeno. Ipak ne živimo prosto u društvu, da kažem, utopije. Mora da se zna red, mora da se zna zakon, ali važno je, imali smo dosta poziva da se kaže da ako bude nesavesnog pojedinca, ostali stanari neće da dobiju veće financijske obaveze. Ajde da kažem da je prosto negde važno istaći, ljudi kažu pa i do sada je moglo kreditiranje kod vas. Važno istaći koliko je ovo značajno, koliko je ovo novo. I dužina otplate, procedura, znaju ljudi koliko je to trajalo, po 3-4 meseca, to će sada da bude zaista jako brzo, ali dobra prilika, evo sada je 16. čini mi se, oktobar, ide već ovo jutro je, čini mi se polako da će još malo krenuti oni jutarnji mrazevi, samim tim se negde bliži građevinska sezona kraju. Veliko hvala Beograđanima koji su nam ukazali to poverenje po pitanju broja zahteva. Ogroman broj zahteva dobijamo već od kada je ovo krenulo, to je 14. od prekjuče. Međutim, možda polako negde, kako dolaze ovi dani sve hladniji, treba ljudi ipak da imaju u vidu da se građevinska sezona polako završava i da ćemo mi naravno punim kapacitetom od proleća moći da radimo. Ne može se očekivati da neko ide na krov u novembru, decembru, ukoliko temperatura bude nula, ukoliko bude ledene kiše, mraza, jer prosto bezbednost je za ovo preduzeće ipak na prvom mestu, a onda dolaze naravno i transparentnost i brzina i sve ono što će uslediti, tako je, ali da. Oni se već sada mogu prijaviti. Pa. Mogu se naravno prijaviti na sajtu našem, dakle www.stambeno.com, mogu da preuzmu formulare, mogu i naravno da treba da se prijavljaju, samo sam negde sugerisao da ljudi ne očekuju da se prijave krajem novembra, da su temperature u minusu i da će sutradan neko biti, dakle mora da postoji ipak neki neophodan uslov da vremenske prilike dozvole da se radi bezbedno. Hvala puno na ovom uključenju, toliko u ovom javljanju. Milica Sarapa. Hvala Dragana na ovim informacijama, vrlo zanimljivo. Zanimljivo je i veoma korisno, tako da naši građani sada su informisani i znaju šta treba da učine. A evo vest koja je ovoga jutra izašla, potpredsednik vlade i ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić izjavio je sinoć da su pripadnici ministarstva unutrašnjih poslova policijske uprave za grad Beograd nakon sprovedene akcije uhapsili pripadnike organizovane kriminalne grupe. Posle 3,5 godine uhapšene ubice Skoleta Mlađeg. Navodno uhapšene su 4 osobe zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivična dela teško ubistvo. Kako se sumnja, oni su 29. januara 2021. godine u večernjim satima u Rakovici na parkingu ispred jednog diskonta ubili Zorana Uskokovića, zvanog Skola, naveo je Dačić. Evo vidite, borba protiv kriminala se nastavlja. Jeste. Kao što reče Vučić u Tivtu, da nam malo manje uzite ove vaše kriminalne klanove i pravite haos, bit će bolja saradnja. Tako, pa vidite, očigledno da Ministarstvo unutrašnjih poslova više nego dobro radi svoj posao, da istrage ne tapkaju u mestu. Neki će reći možda je prošlo dosta vremena, ali to su jako kompleksne istrage. To su ljudi koji učestvuju u tim likvidacijama, profesionalci. Nije lako doći do njih i prikupiti dovoljan broj dokaza da bi ste ušli uopšte u neku akciju njihovog privođenja i kasnije protestiranja pred u ovom slučaju višim javnim tužilaštvom i kasnije višim sudom u Beogradu, ako naravno pod uslovom da postoji dovoljan broj dokaza za to. Tako da sve čestitke i ministru i i celokupnoj njegovoj ekipi koja se bavila ovim slučajem. Tako da, eto, nadamo se da će što više tih slučajeva biti rešeno, a da će ih u stvari biti što manje u realnom životu, da nećemo imati više takvih likvidacija i da će iz dana u dan Srbija biti i Beograd pre svega i sigurnije mesto i bezbednije mesto za život. I konačno da ministar ne stavlja sebe u prvi plan, zaista. Sve pohvale i Sačiću za to, zato što je negde i nema nekih van, osim kad se desa ovakve situacije, da izađe. Zaista mu radi operativno. Evo, ne znam kad je bilo neko ubistvo profesionalno u Srbiji, dakle, poslednjih godina. Zaista je sve sigurniji grad za življenje. Pa, otkad su ovi klanovi prešli na prostor Evropske unije i okruženja regiona... Odzeli prebivalište. Da. Što kreće, mora da citira Vučića, kaže, nisu taj, to Kavačko i Škaljarsko, nisu tu predgrađa u Novog Beograda, ali tako. Zna se odakle su importovani.
Moramo da posvetimo pažnju i najavi protesta koji se ne najavljuju da bi se protiv nečega, ajde, izrazio protest ili neslaganje sa nečim, već da bi se pravio haos. Kažu, najavljao se građanski rat, pretnje su svakodnevne, slušamo razne gluposti. Juče smo čuli onog generala sa ustaškim pasošem hrvatskim koji lopeta tamo po N1, naravno, prosipa mržnju, mizoginiju. Nešto je neverovatno. I da ga ne opomene novinar. Pa, e, on vređa, je li tako? Vređa, pre naravno... svega, meni je ovo nevjerojatno, sama ta inicijativa koju je podneo jedan deo opozicije za donošenje tog zakona, čini mi se, zabrani kopanja i rudarnja litijuma, nisam sad sigurno tačno kakav je naziv. Ovo istog, oni obesmišljavaju nešto... demokratiju, pa, ne, i glasanje u skupštini. Ne, ali, većina je odlučila da to ne prihvati. Šta je problem? Vi pritom znate da imate, da je vaših 86 poslanika potpisalo to, i da vam fali 40 za tu prostu većinu da biste nešto izglasali. Vi znate da tih 40 ne možete da dobijete, iako je to, kažem, ajde, demokratija, svaki poslanik je vlasnik, ne znam, svog mandata i sve je to u redu, ali to se u praksi naravno ne dešava. I tih, ne znam koliko je trebalo, 5-6 dana zasedanja Narodne skupštine, i u stvari sve je bio politički marketing sa izvesnim ishodom, a ishod je onakav kakav je bio, to je da taj zakon nije prihvaćen. Oni su to znali, ali su insistirali na tome da bi dobili neke političke poene. Znate šta, nakotilo se ovih ekoloških udruženja, ima ih ko kusih pasa, više ne znamo koje. Ovo je odlično nastup. Ne znam, se neprestani protesti pretvaraju zapravo u nasilje. I to je što ste rekli, opozicija najavljuje te proteste i za svega stoje ti navodni ekološke organizacije. Tako je, vi ste podneli to u Skupštini, učestvovali ste u debati, niste imali kvorum. 4 puta vam su poslanici pozicije davali kvorum da se nastavi rasprava. I glasanje je bilo kako je bilo s tim. Nisu pričali uopšte o predlogu zakona. Ali druga jako zanimljiva stvar, to što od njih 86... nisu ni svi glasali, mislim da 2 poslanika nisu glasali od onih koji su podneli tu inicijativu, tako da oni nemaju ni slogu u svojim redovima, i onda se postavlja pitanje zašto, protiv čega se glasa. A nije njima bilo do zaštite života za njene, nego do haosa. Ali ako ste već podneli inicijativu i samim tim učestvujete u radu Narodne skupštine, znači verujete u tu instituciju čiji ste član, da vas je narod izabrao, protiv čega onda protestuje? Ta ista skupština je donela neku odluku i iza te odluke stoji. Zašto se sada protiv toga protestuje? Ja isto ne mogu da razumijem, ali dobro, ljudi imaju pravo na protest ako su ga prijavili. Vidim da je MUP izdao saopštenje da će protest biti sniman i da se oko toga sa tim, odnosno da se upoznaju građani i učestnici protesta. Ja se nadam da neće biti nikakvih problema kao što je bilo posljednji put tamo na Prokopu. Ali šta je ideja? Šta je ideja? Pa ideja je promovisanje jedne političke ideje. Znači da se ovo... To je nije ideja. Ne, mislim da oni imaju političku ideju da se ne rudari litijum i bor dok je trenutno ova garnitura na vlasti. Znači oni nisu podneli inicijativu za totalnu, odnosno permanentnu zabranu. A oni pozivaju na sveopšti ustanak na građanski rat. Nego zabrana ide samo dok oni ne dođu na vlast, a onda će oni da sednu da pričaju sa Rio Tintom ili sa kim već, da bi oni ubrali političke poene. Znači velika je razlika između permanentne zabrane da su tako tražili... Nego oni pare da uberu. Dobro, sad ja to ne znam, ali verovatno da je i to povezano. Ali jedna od ideje jeste da oni ponovo političko žive. Mi smo zaboravili izbore. Izbori su bili 2. juna. Zaboravili smo kako su prošli izborima. Dakle, ovo jeste jedan način da oni politički žive na jednoj temi koja je zaista negde ne bi trebalo da bude na ulicama. Trebalo je da bude za okolnim stolovima, trebalo da budu kompetentni ljudi, stručni ljudi koji znaju o tome i da prosto se nađemo u nečemu, da opozicija pokaže jednu zrelost i jednu svest u ovoj složenoj situaciji kako jeste geopolitičkoj, da oko jedne teme koja može da bude zajednički, u smislu interesa, nacionalnog interesa, da se nađemo i da razgovaramo pro et kontra, dakle za i protiv, nikakav problem nije. I vrlo je važno da učestvujemo i jedni i drugi u razgovorima, ali ajmo da pokažemo jednu svest i zrelost. Demonstracije na ulicama, prijave postoje naravno bezbedonosne procene, naravno MUP izdaje odobrenje, ali znate, sloboda da izađete na ulici i da govorite svašta, da pretite, da rušite, to, mislim, to jeste sloboda, ali sloboda kao i sve je povezana sa odgovornošću. Naravno. I evo, mi smo mnogo puta čak i kod vas u studiju pričali o tome da očekujemo epilog, da javni tužioci
konačno procesuiraju tu priču, da sudije procesuiraju priču i da vidimo epilog jednog incidenta od 17. decembra prošle godine. Imali smo bezbroj incidenta, napad na Skupštinu, na ulicama, blokiranje saobraćajnica. Moramo pokazati odgovornost i kao ljudi, bez obzira koje političke partije pripadamo, država je ispred partijskih, partikularnih interesa i to želim da vidim i od opozicije, naravno i od vlasti. Ali tu je za 17. decembar, tu su neki procesi započeti i okončani. Jedan deo njih čini mi se da je sporazum o priznanju krivičnog dela ili sporazum o priznanju prekršaja. Zavisi toga da li je učinjen neki prekršaj, da li je tako kvalifikovan ili je učinjeno krivično delo. Da li su neki u toku, vjerojatno jesu, nisam branilac u jednom od tih predmeta, tako da ne mogu to sigurno što da kažem. Zaostalo, ali jedan deo je sigurno tako što su sami vinovnici tih incidenata priznali krivicu u prisutstvu svojih branilaca, tako da nema tu o čemu dalje da se priča. Dobro, ali ono što vidimo, opet isti akteri, isti ljudi, sve isto. Ona Ivan Bijelić, takozvani aktivista, čega aktivista, čovjek sileđija sa puškama se slika tamo. Srpan, nevjerojatno, nema nikakvu političku odgovornost. Tako je. Nijedan nije podnao ostavku od opozicijalnih lidera posle izbora. Ovaj Kokanović, i to je ta priča. I tu se onda naslanjuju Aleksić i ostali koji govore o sveopštem ustanku, dakle sveopšte ustanak i trojica. Sveopšte ustali rano ujutro i šta, otešli tamo u Nedeljice da kampuju i okreću vola. Evo, to je njima sveopšte ustanak. I naravno, maltretiranje građana Srbije da im zabrane da se kreću, da žive svoj život, da... Maltretiranje manjine nad većinom. Ali mislim da to treba da odgovara. Kao što su pohapšeni ovde i privedeni nakon blokade pruga, tako treba da ovde bude sprečeno bilo kakva blokada. Tu država treba da reaguje jer to više ne treba da se trpi. Mislim da je tolerantnost ovde došla do jednog nivoa kad bi trebalo pređe zaista odlučnost države da se sa tim izbori da ne dozvoli blokiranje i saobraćajnica. Šta se dešava u Zapadnoj Evropi baš sa tim istim ekološkim aktivistima? Kako se reaguje? Greta Thunberg uhapšena u Briselu. U Briselu uhapšena. Pokušali su jednu omanju raskrinicu da blokiraju. Odmah je policija odreagovala, privela učesnike bez obzira na to ko je koliko javnosti poznat ili nije. A evo, Italija menjaju zakon. Đorđe Meloni predlaže upravo za te ekološke aktiviste zakon do 2 do 3 godine zatvora za blokade puteva. Tako je. Da, prosto neće ljudi više da se kockaju ni sa bezbednošću učesnika u saobraćaju, niti sa životima tih ljudi koji to blokiraju na taj način. Tako da se nadam da će i kod nas da se to reguliše u smislu da, pre svega, da će ljudi koji se odlučuju na takve potuze biti sankcionisani na način na koji treba da budu sankcionisani, a da će to preduprediti neke buduće da to rade. A ste vi čuli šta kaže onaj, mi ćemo blokirati, poginuće 20.000 ljudi, on je Milivojević, ali mi imamo poslanički imunitet, pa on ne zna da postoji administrativni odbor. Administrativni odbor može da mu ga skine, pa i na telefonskoj sednici. Takve ljude... Skine imunitet. Čekajte. Da, jesu, jesu. Kakav poslanički imunitet, ovde najavljaš sukobe i građanski rat, a ti imaš imunitet, a za tebe će neko drugi da pogine. Mislim da te treba ljude privoditi... Sećate se, ispred gradske skupštine je vrlo slično bilo. Nisu hteli da oni budu ti koji ulaze u skupštinu, nego su gurali običan narod da proba da uđe unutra i da naravno odgovara. Pa su rekli da s njim nemaju ništa, pa da je vlast ubacila tamo... Na kraju su ispostavili da s njim imaju svašta. E, vidite, zato narod sankcioniše to na izborima i to je ono o čemu pričamo neprestano. I narod želi bolju opoziciju, narod želi politički odgovornu opoziciju. Izgubili su nekoliko izbora i vreme je zaista da dođu neki drugi ljudi iz tih partija i da možda ponude neki program, neku ideju koju ovaj narod možda prihvati. Ovakva opozicija ne igra ni vlasti. Dakle, vlast sa ovakvom opozicijom možda traje doživotno. Svakoj vlasti je potreban dobar korektor, opozicija sa nekim idejama, da se suprotstavljaju i bore idejama, ne ulicom. Dakle, ulica nije nešto će dovesti bilo koga na vlast. A kako da se borimo od naslova i protiv Novi Kurtijevi trikovi za blokadu srpske robe, naime što je prošle nedelje preko administrativnog prelaza Merdare omogućeno da prolaze. Sada, evo kažu, pod izgovorom da se svaki kamion sa srpskim proizvodima ručno proverava na Merdaru, formiraju se kilometarske kolone. Ne znam da li neko od vas bio na Merdaru, ali zaista tu su kilometarske kolone inače i kada
preko letnjeg raspusta. Ja sam prelazio, 45 minuta mi je pregledan auto, bio sam sa detetom. To je inače praksa, nije to sad samo specifično za robu, ali da. Ali ručno pogledati pogotovo kamione sa robom. Da, ovde pričamo o jednom triku u smislu da je popustio pred pritiskom Nemačke i da je u unutrašnjoj politici uzeo neki poen jer su ga opozicija optuživala da je potpuno prekinuo odnos s Nemačkom i Amerikom i da ih je srušio, a sa druge strane je naravno pričao o skenerima i potrebi da nema skeneri i da će ih kupiti i uvesti. Jeste jedna priča kupi vreme do izbora u februaru. Da, a da prokomentarišemo ovo ipak, kao što pišu kolege iz Informera, hrvatski državljanin Zdravko Ponoš se usudio da seksistički mizogino vređa Anu Brnabić na programu televizije N1, gde novinari ne reaguju na to, nego se oduševljavaju. Gde je rekao, reprezentant te Vrškuške već je pomenuta, kaže, je već, kao takmiči se vidite ovde na neki način koga će više da uvredi, na koji način broji nacionalna krvna zrnca, da li je Bakarec Srbin ili nije, koliko je Srbin on, a koliko ne. Šta to treba da znači? Taj čovek, na kraju krajeva, je uporedio borbu za demografsku sliku Srbije sa množenjem pingvina na Patagoniji. Njegova sklonost ka pingvinima je dakle evidentna, ali sad ovo ponašanje... Pa to govori dovoljno o njemu i o njegovom političkom delovanju, njegovim stavovima koji bi trebalo da budu sankcionisani, a i bit će sigurno na nekim od sledećih izbora, odnosno izbornih procesa, jer sigurno da građani Srbije ne žele na taj način bilo ko da priča o... U pitanju ljudska sramota, ali... Naravno, bilo kome, pred svega o predsednici Skupštine, odnosno o jednoj ženi, dami, sad da li je neko voli ili ne voli u smislu političkog delovanja, to je druga stvar, ali sa poštovanjem prema njoj kao prema ženi i kao prema nekome ko predstavlja instituciju, a to je Narodnu skupštinu, odnosno predsednicu iste, moralo bi se sa većim poštovanjem da se ophodi svako ko je pre svega član te skupštine, svih 250 poslanika. Da, pa koliko znamo, i u septembru je bilo takođe tih seksističkih komentara prema... Da, pa mi tako gospodin Ponoš, mislim, njemu neki drugi mandat ili tako nešto. Znači, nije on tu baš od juče, treba bi da ima neku tu, da kažem, kulturu govora i delovanja u samoj skupštini, pa i van skupštine, u smislu kada priča o nekim kolegama ili o predsednici tog najvišeg doma, čiji je sam član. To, kažem, bi jednom govorio o njemu i siguran sam da će građani Srbije umeti to da kazne na nekim od sledećih izbornih procesa. Ali mediji imaju važnu ulogu u tome. Dakle, novinar mora da artikuliše gosta. Slažem se, da. Kada imate gosta koji vređa, pljuje, preti, zaista... Mora da ga opomenete, a ne da se obradujete tome. Naravno, znači, morate da postavite pitanje koji ne insinuira takav odgovor ili da artikulišete takav odgovor. I to je odgovor na mediji. Ako pričamo o kulturi dijaloga, moramo da je negujemo. Na svim stranama, sa druge strane, zaista, i evo, neki poznat koji put ponavljamo, opozicioni lideri nemaju nikakve vrste odgovornosti, niti razumeju da moraju da ponude ideju i program. Ne mogu izlaziti neprestano na izbore sa mržnjom, sa govorom mržnje, sa upućivanjem ovakvih poruka, sa pozivom na nasilje. Što kaže? Ona je mogla kaže da učestvuje u ratu 99. ako je htjela da se takmiči i dokaže svoju muškost. Vidite vi ko je to? To je, mislim, već prešao jednu nekulturu. Ovo je to samo govori o njihovoj nemoći i o tome nastupima gospođe Brnabić u Skupštini da je ona jasno pokazala argumentima je pobila sve te njihove besmislene tvrdnje i onda im ne preostaje ništa drugo nego da se na ovaj jedan mizogin način obraćaju jednoj dami koja je predsednica Narodne skupštine Republike Srbije i kaže, mislim da je to nešto što mnogo više govori o njima, a ne o bilo kome drugom, a naravno ne o gospođi Brnabić. Nije samo što je dama, zaista, ali je kao premijerka mnogo uradila. Jeste, kako da ne, naravno. I na ovaj način pričati o nekom ko je pre svega bio premijer. Dakle, mi pričamo o institucijama. Tako da, ne o samoj ličnosti. Znači, zaista pričamo o instituciji predsednice Skupštine. Predsednik države, kad čujete sve one pretnje, upućene predsedniku države. To je nešto što je nedopustivo u modernim društvima, u društvima, u demokratskim društvima, otvorenim kakvim mi težimo, zaista. U tom smislu će javnost uvek osuditi i Srbija je zaista jedna od zemalja koja izuzetno poštuje različitost, kada pričamo o regionu. U svakom smislu. I takve stvari nikad ne prolazi. Nije mi jasno kako je ne menio. Da bližimo se kraju našeg razgovora, pa Kordoba, da li pominjati ili ne? Bolje ne. Ja mislim da treba da pomenemo Partizan i Zvezdu. Mislim da je u redu.
Šta radi Partizan u Euroligi? Partizan je pobedio po starom dobrom običaju. Po starom dobrom običaju. Hvala na bojama, zaista. Aha, ispada sam neka podržaj. Mislim da je to zbog mene. Milica, neću da se izjasni za koga radi, ali tako? Ali Partizan je pobedio, Zvezda je pobedila vrlo značajno za Beograd. 20 i nešto hiljada ljudi u areni Zvezda sledećeg petka dok čeka Barcelonu. Znate šta, ovo su spektakli. Država je zaista pomogla jednom i drugom klubu u tom smislu da oni imaju ovakve timove kakve imaju. Da budu konkurentni. I moram da priznam, evo, radujem se i jednoj i drugoj pobedi, malo više ovoj naši. Zvezda je prva na tabeli Euroliga sada. Neko ostane na tome jednoj i drugoj. Neko ne ostane ovakav porak što se nas Zvezda što tiče kao što smo Sarajeva, ja pretpostavljam da se Ibra ne slaže sa trenutnim porakom. Mi želimo da gledamo tabelu na proleće. Vrlo nam je važno kraj, kada dolaze kraj. Slažem se, ali ovo poslednji godina... Nemoj na proleću da bude plakanja. Poslednji godina, ta tabela na proleću mi je išla u prilog. Daleko je proleće. Evo, to sam htio da vam kažem. Daleko je proleće. Naravno, polako. Gledat ćemo to i pratiti. Hvala vam, gospodo, mnogo. Hvala vam na poziv. Hvala i vama za zadovoljstvo. Dobro, vidiš, očekaju proleće. Pa dobro, jedna lasta ne čini proleće, mi imamo tri, imaju prvi jednu pobedu, vidjet ćemo šta će biti. Ovdje se ne radi o lastama, upravo o tome. Znači, ovdje se radi o kontinuitetu, kao i o životu. Rad, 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 a rezultat rada dođe kasnije. Tako je. Dakle, radimo, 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 na proleće ćemo... Dobro, mislim da uvidimo plodove. Do duše, vama taj rad i dan koje četvrta godina nešto ne donosi, ali nadam se... Ne, ne, upravo ste tole. Ja samo ne znam, ako me podsjetite, kad je Zvezda posljednji put sa tolikim radom ušla u 8? Pre 7 godina. Ali kad pominjemo broj 8, bilo je prošle godine 8 pobjeda Zvezde. U jednoj sezoni je Zvezda imala nad Partizanom u svim takmičenjima. Ima neka simbolika sa tim brojem 8. 8 je najle broj, da. Može da se ponovi ove godine, šta misliš? Pa ja se nadam da će biti, da. Da. Gospodin Ibra se nada da neće. Ja se nadam da ćemo mi ponoviti ono što ponavljamo vrlo često u košarci, kada je košarka u pitanju zaista, u fudbalu Zvezda dominantna, u košarci zaista Partizan je i Final Four-ove i evo i on je ušao jednom, bio je blizu 4, Real je zaista pobedio. 2011. kad je Teodosić dao onaj koš, jeste, da. Dakle, evo i sad je mogo da uđe u F4 da se nije desio onaj incident sa Realom. Vrlo značio zemlju za grad. Partizan je... Da uvedemo mi sportsku rubriku, od sad realiziramo. Da, to je sportski utak, a mi idemo sada da vidimo kako je stanje na ključnim saobraćajnicama u gradu.